Za ovako razvijenu i uređenu mesnu zajednicu kao što je Varna, sigurno je veoma važno obrazovanje i poklanja se jako puno pažnje upravo ovom segmentu. Sa mnom je i pravi sagovornik, a to je Svetislav Predić, nastavnik engleskog jezika. Dobrodošli u emisiju. Hvala vam na pozivu. U pitanju je osnovna škola Laza K. Lazarević. Recite nam nešto o samoj školi. Pa, škola je pre svega izdvojena jedinica osnovne škole Laza K. Lazarević iz Šapca. Ja sam, pripremajući se za ovu emisiju koja je rađena također na vašoj televiziji pre 4 godine, pogledao malo šta sam pričao i tada sam rekao da škola broji skoro 200 učenika. Sada ovde govorim da ona ima 177 učenika. Dakle, jedno odeljenje se izgubilo u te 4 godine od kada se nismo videli. Što se tiče uslova za rad, oni su dobri. Ove godine je druga faza u kojoj je opština uložila značajnu sumu novca, gde se rade novi podovi u učionicama, tako da smatram da učenici imaju zadovoljavajuće uslove za rad. Takođe, u prethodnoj školskoj godini u projektu digitalnih učionica Ministarstva prosvete Republike Srbije, naša škola je naravno učestvala s obzirom da je jako brojna, tako da je škola opskrbljena i videoprojektorima, laptopovima i tako dalje. Tako da se zaista radi na tome i sa strane opštine Šabac i ministarstva, prosto i naravno same škole koja doprinosi koliko god je ona tu mogućnosti finansijskim sredstvima. Pretpostavljam da se kolektiv trudi da oni rezultati koji pokazuju učenici upravo budu taj pokazatelj tih uslova koje ste pomenuli i ulaganja u samu školu kao infrastrukturni objekat. Šta je ono što bi trebalo u narednom periodu uraditi, razmišljati, opredeliti sredstva da bi učenicima bilo još lepše? Pa plašim se da samo finansijska sredstva više nisu dovoljna za tako nešto. Naravno, uvek može bolje. Naša uprava, naše škole je u planiranjima pisanja projekta za rekonstrukciju krova, fasade škole i tako dalje. Naravno, škola u Varni nema salu za koju su takođe potrebna značajna sredstva. Dakle, razmišlja se o tome, takođe potrebno je renoviranje ograde same škole. Dakle, sve su to značajna finansijska sredstva koja škola kao takva ne može sama da iznese. Što se tiče samih finansijskih sredstava vezanih za unapređenje obrazovanja, kažem, mislim da je u tom segmentu značajno već urađeno. Mislim da je trenutno mnogo veći problem i mnogo veća odgovornost i na samim učenicima i na samim roditeljima. Dakle, sama tehnologija, uvođenje tehnologije u škole nije dovoljno. U stvari ne znači apsolutno ništa, a ukoliko sama deca ne ulažu određeni svoj trud i rad, da budu više zainteresovane, tako dalje, malo manje mobilnih telefona, malo manje reality programa, malo više učenja, samo malo. Komunikacije, da. Moram da vas pitam, jeste li zadovoljni rezultatima u prethodnoj školskoj godini kada govorimo i o uspehu učenika u školi, ali i o takmičenjima na koje sam sigurna da su oni izlazili i učestvovali? Pa moram da kažem da s obzirom na to da naša škola sveukupno broji negde oko 1400 učenika, dakle ubedljivo najveća škola u ovom šabačkom regionu, u šabačkoj opštini, a i šire, rezultati jesu zadovoljavajući, ali uvek naravno može bolje. Ovde su sa mnom deca koja su svojim radom, neka od deca u stvari, koja su svojim radom doprinela mnogo da prosto reputacija škole bude na jednom zavidnom nivou, ali prosto uvek je neophodno da se neko toj deci priključi. Dobar pokazatelj kvaliteta rada je sigurno i mala matura, koja je sada obavezna. Znam da ulažete dosta napora, posebno u 8. razredu, kada imate i one dodatne časove pripremne nastave. Recite mi, da li ste zadovoljni, jesu li se učenici osnovne škole Laza K. Lazarević iz Varne upisali u one srednje škole koje su želeli? Zanimljivo je što me sad to pitati, s obzirom u trenutak kada se snima emisija, ja sam pre pola sata dobio rezultate upisa i onako sam letimično pogledao, zaista ne bih mogao sad ovako da decidno tvrdim, ali vidim da su učenici upisivani prva, druga, treća želja, tako da deluje mi onako na prvi pogled da je prosto sama lista želja lepo sastavljena.
Sa druge strane, moram i to da kažem, ja sa svojim učenicima često razgovaram i na časovima i van svojih časova. Dakle, ono što je već svima jasno, da prosto zanati te trogodišnje škole također moraju biti zastupljeni. Na kraju krajeva to su djeca koja su u selu i trend je da se oni u svoje selo ne vraćaju. Pogrešan, loš trend, naravno. Ovaj, i čini mi se da smo došli do neke tačke gdje sad mora da ne može više da ide nizbrdo, nego da sad mora da krenu nekom uzlaznom putanjom gdje se oni osvješćuju da je ispravno upisati poljoprivrednu školu i trogodišnje smjerove u tehničkoj školi, ekonomskoj i tako dalje. Tako da ovaj, prosto šarenoliko je, ovo su djeca sa seoskog područja koja su ipak više usmjerena ka toj zemljoradnji, ratarstvu i tako dalje. Tako da imamo svega. Škola kao jedna obrazovna ali i vaspitna ustanova sigurno nosi veliki deo tereta upravo te budućnosti kada govorimo, a upravo je ovo budućnost koja je najbitnija i za vašu mesnu zajednicu i za svaku zemlju. Sami ste napomenuli da ste zadovoljni rezultatima, da ima rezultata dobrih. Sa nama su neki od učenika vaše škole. Naša prva sagovornica je Katarina Gavrilović. Katarina, dobrodošla u emisiju. Evo, čuli smo, dakle, pripremna nastava u osmom razredu za malu maturu te tek očekuje, obzirom da ti tek krećeš u osmi razred, je li tako? Tako je. Koje su bile tvoje aktivnosti ove školske godine i reci nam da li si učestvovala na nekim takmičenjima? Pa, ove školske godine sam se takmičila iz mnogih predmeta, iz fizike, matematike, srpskog, istorije i biologije, ali najznačajnije mi je takmičenje iz fizike na kome sam postigla najveće rezultate. Stigla sam do državnog takmičenja na kome sam osvojila drugu nagradu. Je li bilo teško? Pa, naravno. Naravno. Ali šta je presudila? Pa, trebalo je dosta rada i vremena uložiti. Dakle, ono o čemu je nastavnik upravo govorio, manje mobilnih telefona, naravno, učenja, u nekim granicama, ali više učenja. Naravno, sigurno se mi ljubav prema predmetu. Tako je. Reci nam, da li ti stižeš, obzirom da vidim da si dobar đak, da dosta učiš, da se baviš i nekim drugim aktivnostima, znaš, ono, kažu, ko puno uči, nemam vremena, ne znam, za sport, za hobi neki. Imaš li neki hobi, sport? Pa, hobi i ne baš sport. Ponekad koji je ovako hobi? Na bazen, nemam baš hobi, ne. Nemaš, ali voliš da ideš na bazen i da stižeš da ideš na bazen. Pa, stižem. Dakle, šta je bitno? Dobra organizacija. Tako je. Osmi razred tek sledi, on će da proleti, nastavnik to zna, a vidjet ćeš i ti već sljedeće godine. Verovatno u ovom trenutku već počinješ da razmišljaš koja bi to srednja škola bila. Pa, dosta sam razmišljala o tome i verovatno Šapačka gimnazija, računarski smjer. Dakle, matematičar budući, informatičar. Da. Mi ti želimo puno uspeha, da savladaš odlično gradivo i u osmom razredu, uradiš dobro malu maturu i onda nema razloga za brigu. Jesu bile sve petice na kraju školske godine? Da ne pitam. Hvala ti puno, Katarina. Mi imamo još jednog sagovornika. Evo, ja predlažem da svom drugaru Mihajlu pružiš mikrofon. Mihajlo, dobrodošao. Mihajlo Matić sa nama. Završio šesti razred, da, od septembra sedmi razred. Znači, ti još malo imaš vremena, da, za kalkulaciju koju ćeš srednju školu. Reci nam, šta ti najviše voliš od predmeta? Pa, uglavnom prirodne nauke, kao što su fizika i matematika. Jesi učestvovao na nekim takmičenjima? Pa da, ove godine nije bilo toliko takmičenja, ali sam učestvovao iz matematike, srpskog, biologije. A interesuje li te još nešto sve matematike i fizike? Manje više. Neki sport? Pa da, kako, plivanje. Šta radiš u slobodno vreme? Pa idem na bazen i... Uglavnom bazen? Uglavnom. Dobro, reci mi, jel pomažeš mami i tati kući? Da, pošto tu smo sa sela, pa ima dosta da se radi. Šta planiraš da budeš? Pa nešto oko računarstva, oko informatike. A moram da te pitam, jel ti planiraš da ostaneš da živiš, da, ovde u mestu? Da. Bravo, Mihajlo. Hvala ti puno na razgovoru. Želimo ti puno uspeha, a, da postaneš informatičar i da ostaneš da radiš u svom mestu. Hvala. Sa nama je i Dunja Jeremić. Ona je najmlađa učesnica. Dunja, dobrodošla u emisiju. Hvala. Ti sada polaziš u četvrti razred. Da. Kako se tebi dopada u školi? Pa, moji utjeci o školi su sjajni.
Voljela bih samo da imamo više kabineta za određene predmete, jer bi to pomoglo da im steknemo više znanja. A reci mi, Dunja, jel ti imaš najbolju drugaricu? Da. Kako se ona zove? Ona se zove Sara. A kakvi su ti inače drugari u odeljenju? Pa... Jesu dobri drugari? Jesi družite ovako i van škole? Da. Međusobno se mnogo lepo slažemo i družimo. I, kada je nekome teško, uvek smo svi tu za njega i svi imamo takmičarski duh i ujedno i prijateljski. A je li na taj takmičarski duh možda uticala učiteljica? Kako se zove tvoja učiteljica? Moja učiteljica se zove Svetlana Gavrilović. Jel voliš učiteljicu? Jel dobro? Da, jako sam srećna što sam nju dobila za učiteljicu. Jel stroga ona? Ne. A koji predmet najviše radi sa vama? Pa, ona najviše ulaže truda u srpski jezik i to je moj omiljeni predmet. A reci mi, radite fizičko? Da. Redovno? Da, ali mi za vreme fizičkog mi se igramo po našoj želji. To će, fizičko pravo će krenuti od 5. razreda. E, baš je dobra učiteljica, moram da primetim. I reci mi, od predmeta šta ti najviše voliš osim srpskog, rekla si, ili tako? Pa da, radujem se i muzičkoj kulturi. Jako volim da slušam muziku i pored srpskog, to mi je omiljeni predmet. A čime se baviš u slobodno vreme? Pa u slobodno vreme najviše volim da čitam. To mi je i hobi. Šta voliš da čitaš? Pa sve. Sve? Da. Za decu? Da. A školsku lektiru? I to volim. Bravo, Dunja. Ja moram da primetim da su svi učenici, ono što su istakli, to je zadovoljni školom, a to je najbitnije. Izbija prosto neka pozitivna energija i čini se da to drugarstvo, nešto što nemamo priliku, nažalost, i sve ređe srećemo, čak i među najmlađima, ovde postoji. Da, ja mislim da je to jedna od dobrih stvari koje su vezane ne samo za selo Varnu, već prosto za ta neka prigradska naselja gde ti neki trendovi koji se u gradu već odomaćili još do sela nisu stigli na svu sreću. Hteo bih sam još da naglasim, nisam malo pre to pomenuo, naš kolektiv se stalno podmlađuje, da tako kažem, prosto dolazi do neke smene generacija, tako da je dosta mladih kolega ušlo u školu. Kad kažem mladih kolega, po tim podrazumevam i motivaciju i jako veliku želju za radom, za dokazivanjem, za radom sa učenicima, pogotovo sa učenicima koji sami ističu i pokazuju neku motivaciju da nauče nešto više. Ja vam želim puno sreće i uspeha i u budućem radu, vašim učenicima takođe, da sa uspehom završe ove razrede, da Katarina upiše gimnaziju, kako je rekla, prirodni smer, takođe i za Mihajla. A recimo, Dunja, da li se ti slažeš da mi pogledamo šta radi moj kolega Novica, pretpostavljam i ovi tvoji drugari i nastavnik takođe bit će zadovoljni, obzirom da ja znam da se on sada javlja iz kuhinje, a u pitanju su listići. Jel voliš ti listiće? Jel voliš? Da. Dakle, Novice, za Dunju 2 listića, a za ostale drugare može 2.